Prodavnica podova Atikus, osim više vrsta podova, mušterijama nudi skoro sve za opremanje doma. U njihovoj ponudi nalazi se, osim velikog izbora podnih obloga, i veliki izbor stolova, stolica od bukovog drveta i kreveta koji se mogu izrađivati u različitim dimenzijama, kućna galanterija i dušeci. Simpovi dušeci su topla preporuka ove prodavnice, a ove i sledeće nedelje u Atikusu ih možete kupiti po ceni nižoj od one u maloprodajnim Simpovim objektima. Ono što bi mogli da izdvojimo kao i svaki put kada smo se vidjeli su pre svega neke akcijske ponude kad su pitanje Simpovi dušici. Pošto mi sarađujemo sa Simpom već četvrtu godinu i uglavnom, nije uglavnom, već imamo te neke preporučene cene koje su i u njihovim maloprodajnim objektima. Trenutna akcija na Simpove dušike je nekih minus 15% za gotovinsko plaćanje, s tim što ćemo mi ove i sledeće nedelje našim sugrađanima ponuditi još dodatnih 5%, što znači da ćemo u tih nekih možda 7, 8 do 10 dana biti jeftinije od maloprodajnih Simpovih objekata i plus možemo da napravimo neku dodatni popust ukoliko se vezuje, ukoliko se kupuje krevet i recimo dušek. Mnogi građani ove godine zbog pandemijske situacije neće putovati na letovanje, pa su se potrudili da svoje bašte i terase srede kako bi uživali u letnjim danima. Atikus je upravo zbog toga ponudu obogatio i veštačkom travom. Ono što bih mogao da pomenem još dodatno jeste da smo odskori ubacili tu veštačku travu u ponudi koja je bila tražena tokom ovog leta, tako da naši sugrađani opet mogu da dobiju da nađu kod nas zapravo tu veštačku travu po ceni od 990 dinara po kvadratnom metru, ta neka prva sintelonova ili tarketova kategorija, i onda gradativno po kvalitetu samim tim bi se i povećavala cena. Svoju ponudu planiraju da dopune artiklima aktualnim za nastupajuća godišnja doba. Za ove predstojeće, da kažemo, periode prelazne, imat ćemo u ponudi izuzetno lepu ponudu jorgana, ćebadi, standardna podnuda posteljina, već pomenutih ranije tepiha, staza. Ono što mogu da istaknem da su nam sada stigli i malo kvalitetnije čupkaste staze, konkretno Sintelonov ili Tarketovi proizvod Dolce Vita, po prvi put je na tržištu u vidu staza koje se mogu seći. Njihova cena je malo skuplja, mislim da je 4700, uz nekih 15% popusta trenutno za gotovinsko plaćanje. I ono što je traženo ovog leta i naročito ovim prelaznim periodima, to je vinil ili linoleum. Mogu da kažem da smo se ove godine dobro pripremili, da u ponudi imamo i širine metar, dva, 2,5, 3, 3,5 i 4 metra, tako da su to neke širine u koje se naši sugrađani mogu lakše uklopiti ukoliko im je neophodan linoleum. Plaćanje na rate je jedna od pogodnosti po kojima je ova prodavnica poznata. Ono što stalno nudimo našem asortimanu prilikom kupovine, mogućnost na odloženo plaćanje administrativnom zabranom, čekovima građana, platnim karticama i ono što je sve više sada popularno kod nas, tih lični ugovori gde naši sugrađani mogu na samo ličnom kartom da naprave ugovor sa nama o kupovini naše robe, odnosno celokupnog asortimana. Uz neku komunikaciju između nas kao prodavaca i naših sugrađana koji dolaze u kupovinu, mi se dogovaramo, nekome više odgovara da to faktički budu dve ili tri rate, nekome tri, četiri. Mi smo imali neki sistem tih ličnih ugovora do nekih 4 rata, ali smo to podigli na 5, administrativnom zabranom standardno može do 6 mesečnih rata. Platnom karticom, ukoliko odgovarajuća platna kartica, pošto mi imamo terminal AIK banke, možemo također da podelimo na rate. I to su neke pogodnosti koje nudimo. I uz uvek neko, da kažemo, barem s naše strane, a i mišljim i sa strane naših mušterija, da napravimo neki ljudski dogovor o broju rata. Atikus je jedina prodavnica ove vrste u Vrnjačkoj Banji. Osim bogatog asortimana, najpoznatijih domaćih i evropskih brendova, na dobro poznatoj lokaciji u ulici Velibora Markovića, već 6 godina poverenje kupaca zavređuju i raznim akcijskim sniženjima i načinom plaćanja.